Đuričić i Aleksandra Nikolić su provele vreme u rehabu, gde su komentarisali mnoge aktuelne teme, dotakle se Šarmen Soraje, jer nije dobila ni jednu čestitku od svojih najbližih, te su stavile u njenu situaciju. Ja razmišljam o moje situaciji da mi ne dođe ništa. Ja ne znam kako bih reagovala, iskreno, rekla je Anđela. Ne znam, ne mogu da ti objasnim, rekla je Aleks. Nešto mi tu, a jeste loš trip, rekla je Anđela. Zamisli se, pritom znam šta mi se sve desilo ovaj godine. Ne znam, rekla je Anđela. Ja bi se sklonila negde sa strane, rekla je Aleks. Pa to svakako, meni je samo da mi dođe čestitka i eto. Sad su mi samo ta razmišljanja u glavi. Samo to, rekla je Anđela. Zatim su Anđela i Aleks počele da razgovaraju šta bi bilo kad bi dobile poziv. Te su došle do zaključka da bi one najgore prošle. Mislim da bi najgore prošle ti i ja. Šta god meni rekli, to bi bilo najkomentaresantnije. Ali meni to bitno, samo da je čovjek poziv, rekla je Anđela. Došla su na ideju da predlože drvetu mudrosti da im da zadatak da sakriju za drugarima svu šminku kako bi dobile poziv. Da li će uspjeti, ostaje nam da vidimo.